Da li ste znali da je jedna od najvećih, a ujedno i prvih zvezda Nemačke Bundeslige bio Srbin? Petar Radenković Radi, ime koje nažalost nema veliku težinu na ovim prostorima. U Nemačkoj se smatra božanstvom. Uskoro će na velikim platnima biti film o njegovom neverovatnom životu, pod imenom Najbolji golman na svetu. Ovo je bilo jedno tako dugo putovanje, bilo je momenata kada smo mislili da nema šanse završimo film. Preambiciozan projekat, projekat koji je krenuo kao televizijski film, pa se sve to nekako menjalo. U međuvremenu smo uspjeli da dobijemo i podršku Filmskog centra Srbije, tako da ono što Joja i ja svaki put kad pričamo o ovom filmu definitivno konstatujemo da je ovaj film onako jedno biće za sebe koje se otrglo kontroli i film se završio u onom trenutku kad je film odlučio da bude završen, tako da je to ovaj moment. Ja prosto ne mogu da verujem da ja sad pričam o ovom filmu i da najavljujem premijeru i da je taj trenutak došao. Uopšte nije lako kada pravite film o najboljem golmanu na svetu, onda vi morate budete najbolji. A to je onako, nije baš lako. I za sve ove godine, 4, nisam imao tremu ni pred Beckenbauerom, ni pred Sepp Maierom, ali pred Petrom imam i dalje tremu. Tako da, nadam se da ćemo da preživimo premijeru. Glavni odgovorni za njegovu odluku da se preseli u Nemačku i tamo okuša kao golman bili su tadašnji čelnici OFK Beograd. Naime, oni mu nisu dozvolili da pređu Crvenu zvezdu, u kojoj je maltene i započeo karijeru. Sreo sam na ulici neke naše ljude koji su mene znali iz fudbala u Jugoslaviji i pitali šta radiš ti ovde. Ja kažem, ja sam došao ovde da igram. Pa kaže, jel imaš dozvolu, za koga igraš? Ja to ne znam, ali verovatno će se nešto desiti da mogu da počnem da igram. Pa nije bilo lako, kao što ste čuli, naročito nije bilo lako u mojim godinama to sve da, kako da kažem, prihvatim i da ta putovanja i to sve, ali mislim, bilo mi je vrlo važno da se napravi taj dokumentarni film zbog toga što naša publika u Beogradu, fudbalska publika u Beogradu, je saznala mnogo malo o svim tim događajima, jer kao što znate i kao što svi znaju, ja sam bio neka vrsta disidenta fudbalskog, jer sam igrao bez dozvole Fudbalskog saveza Jugoslavije. Njegov prijatelj iz Amerike jedne noći u provodu ga je čuo kako peva i predložio mu da snimi pesmu. Ideja mu se svidela i izdao je singl Ja sam Radi, ja sam kralj, koji je 1965. godine prodat u čak 400.000 primeraka. I tako je počelo sve. E sad, možete da zamislite šta se desilo na kraju, gde sam doživeo nešto što malo ljudi mogu da dožive, a to je prvo sportski uspeh, a onda pored tog i na osnovu tog sportskog uspeha sve ostalo što je došlo. Ima jedna, kako da vam kažem, vrlo interesantna izreka koju sam čitao ovde kod nas u nekim novinama, koja glasi: i nebo se otvorilo.